Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Šta je sad? Izvinjavam se, Burazeru, ali situacija je takva da ne mogu da te popustim. Nemaš mašnu. Nema maštu? Nemaš. A oni? Nemaju ni oni maštu. Nemaju ni sako. Jeste, Burazeru, ali oni izlaze. Oni su fazni. Izlazeno iz lokala. Tetva gospođa Slavojka, ovi šešir je lep, nego malo je izgužvan, jel imate neki drugi? Čekaj ja da pogledam ovde. I! Ovo je vještići, jel bi mogla? Pa pazi, tu je original, napravljen od kravljeg zubnog kamenca. Od kamenca? Pa jes pa privučeno sa zlato, pa probaj. Pa od kamenca, pa jel imate nešto od Dera Ojdanića? Jau, kakva koincidencija pod udarnosti! Jau? Pa evo, od Dera Ojdanića slavni šešir. Ostao mu kad se sunčao na moje terase, nemoj njegova žena da sazna, leba. Ajde, ovo je dođe, možda je dođe. Jeste! Divno je što. Lepo stoji. Lepo. Božanstveno. A šta kažete, Slavojka, bili ste jutros u opštinskom sudu? Ja, ne pitaj. Pa što? Bio u opštinski sud, pa što? Što niste valjda opet nekog napucali? Nije, bre. Optužena sam. Za uvredu. Molim, ko vas je optužio? Pa komšija Stavra, bre. Koji oni bucmasti Stavra? Stavra me... Tuži baba! Pa šta ste mu rekli? Pa rekla sam mu da je svinja! I u sva sam se naježila! To nije baš u redu. I sudija mi odrapi bre, kaznu! 2.500 dinara! Oho, bolja! Ja, strašno! Ute mnogo, mnogo. Strašno. Živa nisam! Rekao sudija bre! Pa jel sam prošle godine, otprilike u ovo vreme, tog Stavru, isto nazvala svinjom, sam mu rekla, svinjetino! Svinja! Pa sam platila samo 700 dinara kaznu. Pošteno. A on kaže, gospođa Slavujka, pa i svinjetina poskupela. Bio sam jutros u porodilištu. Nemoj da se fališ da si postao otac. Ma jok bre, nego mi sestričina dobila klenca. Išao malo u posetu i tamo u sobi još tri kreveta, tri mlade ribe. Onako baš mlade leže, nemoj bre ni 20 godina. I ja malo da uspostavim konverzaciju, pitam prvu, je li... Kad tebi datum stiže, mislim, kad se porađaš. Kaže, tačno za 2 nedelje. A ti, pitam ovu drugu, kaže, ja tačno za 2 nedelje. Reku, jebota, ste sinhronizovane, dobri ste za playback. A pitam ovu treću, a jezi, i ti za 2 nedelje spremna za porađaj. Kaže, a ne, sine, kaže, ja nisam bila na tom rođendanu. Odmeraš se, Đole, a? Ma ne odmaram, vidiš da sam... sav stučen, na bolovanju sam. I pokušavam da rešim ove ukrštene reči. Kako ti ide? Ne ide mi nikako, nervira me ovo povrće sa 4 slova. He, povrće 4 slova? Pa stavi kupus. Ma ne može da stane, čoveče. Ne može da stane? Pa ti stavi manju glavicu. A ti nisi ranije došli da se ne muči. Dođi mala, mora se, da krcamo orase, palačinci bez orasi jedu siromasi. Dođi mala, mora se, da krcamo orase, palačinci bez orasi jedu siromasi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegeni. Ja!
ćemo na tavan e beli lukac u avan. Aj barce pripravljamo i mi musi da se prabanjamo. E tucat ćemo na tavan beli lukac u avan. Aj barce pripravljamo i mi musi da se prabanjamo. Ajde mala pomogni kolezi, kad su mori se slobodno prilezi. Ajde mala pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegli. Ajde mala vidi ver, kupit ću ti šifonjer i u njega ganderobu, ali dođi na probu. Ajde mala, vidi ver, kupit ću ti šifonjer i u njega ganderobu, ali dođi na probu. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilegli. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. Ajde mala, pomogni kolezi, kad su mori slobodno prilezi. I, šta kažeš, a ti za to panel kupuješ? Jesi ti kazao za ovo vozilo? Da je robusno i snažno. Jesam, bre. Jesam, ima 300 konja, burazere. Koliko? 300 konja. 300 konja. Izgleda, burazeru, da ti je usput pocrkalo 150-160 konja, jer ne može ni do štale da dogura. I tu mi kaže. Jelenko stao ispred ogledala danas prije podne. Pogleda se na koji kaže, Slavujka. Kad se obrijem ujutru, osjećam se 20 godine mlađe. Kaže, neki mladalački impotencijal me uvati, kaže, sam trpim. Jer ko bude letino, Jelijenko moj, pa što se ne briješ uveče? Da. Pre nego što ćemo nas dvojica da zalegremo u krevetu. Ne, ne to! Što Slavojka! Što idete? Moj mlađi brat je pojao polovinu vaših novina. Šta da radimo? Koje novine? Ovdje što su bile na televizoru. Ja. O, ništa, nema veze, to su novine od juče. Jel vi znate onog mog ortaka Cokana? Onog lepotana. A? Kako ne znam. E, sine, u posljednje vreme, sine, stalno trepće na levo oko. Jel? A? I to, mislim, ništa ne bi remetilo njegovu lepotu, jebote, da mu se ne događaju katastrofalne stvari. Uđe u apoteku i kaže apotekarki, gospođe, molim vas, dajte mi dve table Andola. Ona kaže, i dam mu dve higijenske gumice. Strašno. Strašno, ja molim vas, nemojte blizu mene, znači ja sam osjetljiva na takve. A nema problema, sklonit ću. Da. Jelte, kakva je vaša žena, molim vas, recite, mi dugo nisam videla. Pa, preko dana je odlično, da vam kažem, fantastično je, ali noću me zabrinjava, znači. Zašto? Zabrinjava me, počela je da priča u snu, neke čudne rečenice te... Pero, želim te još, daj mi ga još malo, Pero, hoću te, Pero, želim te, Pero. Pa to je divno, ona na vas misli u snu, pa vas pominje, pa to je božanstvo. Ma kak ti bre, ja se uopšte ne zovem Pera bre, mene svi zovu komšija, a inače zovem se Rača. Ma idem bre, Jablana, imate fino selo ovdje. Malko, samo malko. Lijepo vam je. Malo. I košulja vam je onako fina. Ba, da vam kažem, čitao sam da su sada najmodernije košulje, takve se nose ove sezone, ove bez dugmedi. Jedna košulja ne treba da ima dugmed. Pa to znači da sam ja stalno u trendu. Jer, kako? Pa ja takve košulje bez dugmedi nosim stalno od kad sam u braku s Petkanom. Blues ti bi duz, sa transistor slušam, da zaspem ne mogu, al
ću da pokušam blues di bi duz tangira mi džinci što noćas ne spavam će pronađen krivci pušim pikaci slušam zrikaci pod prozor stoji i zvezde broji pušim pikaci slušam zrikaci pod prozor stoji i zvezde broji blues di bi duz sa tranzistor slušam da zaspem ne mogu al ću da pokušam blues di bi duz tangirani džinci što noćas ne spavam će pronađen krivci pušim pikaci slušam zrikaci pod prozor stoji i zvezde broji pušim pikaci slušam zrikaci pod prozor stoji i zvezde broji blues di bi duz tangirani džinci što noćas ne spava će pronađem krivci. Šano! Šano! Halo! Ne zovem tebe plavušo, Šanu, Šanu, Šanu mi daj vamo. Tu je, da mi je to sve to vidi iz boka. Izvolite čika Gojko, što hoćeš? Jesam ti ja platio za pranje? Jeste pošteno. E pa jesam ti kazao 100 puta kad mi pereš kola bre. Pa moram da zatvoriš prozore do kraja, kraja. Šta je? Pa sad se ovo pretvorilo. I samo ovu ramfru da popravim. Ti znaš Jablane, da sam ja najbolji bračni savjetodavac u cijelu opštinu. Samo što ovo moje bračno savjetovalište nisam prijavio iz onih razlozi da vam mislim zbog poreza, tako? Pa znam, bre, Zlojko, znam. Ja kad savjetujem, to je posavjetovan. Pa znam, pa ja sam za to i došao kod vas da me posavjetujete. Brat mi puca po svim šavovima, uzduži po prečki, prokišnjava na sve strane. Tragedija. Na kitruli oluci. Što? Propadati brak? Ma skroz. Bez obzira što te niste ni venčali. Ma, još gore. Jo, moj Jablane, samo ti kažem. Obzirom sam ja najbolji bračni savjetodavac. To znam. Mora da te upozorim da su i moji bračni savjeti super, hiper, skupi. Ja sam i veš ga najskuplja. Molim te, bračna konsultacija ova. Tebe će da košta 100 marona. I imaš pravo da postaviš 2 pitanja. O, bre, Slavojka. Da to nije malo skupa cena za ono što mene treba. Možda. A koje ti je drugo pitanje? Ali moram da razmislim još malo. Hvala, prijatelj. Ćao, Petkana. Baki, pošao se nešto mami ovdje u salonu da kupiš. Ba. Bilo bre, nego Božo me zaposlio ovdje, pa radi. Ovdje si za... Da, tu sam se ne salonirao. Nekaj se sreću, mami. Aj, čao. Dobar dan svima. O, dobar dan, Baki. Zdravo. Koliko ima sati, Baki, da li znaš? Šefe, ako me čuka ne vara, 9:30. Dobro, znaš ti kad počinje ovdje radno vreme? Pa radno vreme počinje... Pazi kad ne znam, sine, ja kad dođem ovdje, ovdje svi već nešto uveliko rade. Tako da ne bi mogli ti kazniti, kad tako, ali... Šano, taka inteligencija, a ti pere škola. A to je... Zašto vre nisi išao u školu? Završiš nešto? Nisam mogla! Pa šta nisi mogla? Već si upisala i tečaj za mašinbravare, pa i tu si pukla. Nisam mogla!
Slušaj, da ja tebi kažem. Čovek može da uradi sve što hoće, samo ako hoće. Pa možda i može, ali sigurno ne može da vrati pastu za zube u tubu. Prima to! Nemo više da biti žite predavanje! Pa ću te predam to... Ja... Dobro. Komšeraćem... U redu je. Ste vi čuli da je seks toliko dobar protiv zapaljenja zglobova, znate, pa to je fantastično. Nemojte, moj. Seks dobar protiv zapaljenja zglobova? Apsolutno. Pa da sam juče, bre, pa drkno ne bih znao to. Ja vam zato... Pa vi imate zapaljenje zglobova? Nemam, pa pobogu komšija, pa li niste čuli za preventivu? A čuo si za preventivu, nema probleme, došla da znači. E, vi znate da pravim esej o detinjstvu raznoraznih poznatih ličnosti. Pa neko kao studiju neku. Studiju, veliku studiju pravim, jel? Za knjigu? Za dve knjige, to će biti dva toma. Da? Jeste. Pa me interesuje ako možu vi da mi ispričate iz vašeg detinjstva neku dogodoluštinu, anegdotu ili tako nešto što se dogodilo, jel? Pa, imam jednu traumatsku anegdotu zvanu događaj kad sam išao u osnovnu školu. Kakvu anegdotu? Traumatsku, kad sam se ja istraumirao, jer naša učiteljica, pišite traumatsku, naša učiteljica je 10 dana uzastopno pitala ceo razred šta je ko juče ručao. I ona je kaže, ja sam ručao kelerabu, ona je kaže, ja sam ručao ribu, ona je kaže, musaku, ona je kaže, džuveč, Ferenc, nije Ferencvaroš, nego onaj, ono mađarsko jelo, kako se zove? Ujpeš doža. Ujpeš dožu i tako dalje. Samo sam ja uvek govorio pasulj. Pa, šta Prckoviću rekao pasulj? Kakav pasulj? Rekao čorbas. Nekad bio čorbas, nekad gus, nekad bez rebara, nekad prazan i tako. Ja se požalim moje majki. Kaže ona, sinko, kad te pita učiteljica šta si ručao, ti kaži, ručam šnicle. Pišite šnicle. Šnicle, no. I ja 11. dana na učiteljcino pitanje, ajmo, deco, šta ste ručali juče? Kažem, ja sam ručao šnicle. Mene učiteljica pita, a Prckoviću, a koliko si pojo? Ja kažem učiteljice, pa 2 kutlače. Živana, da prepremiš supu paligušu, jerbo mora da okrepim dušu. Ostavila žena supu da obložim creva, mene nešto kođo mrzi, kuće je podgreva. Pa je sipnem na koladnu, poverim šta moku, kad s ovako slojani, dušu šaljem boku. Vruće pivo, ladna supa, kuj da živi od mangupa, leti toplo, zimi ladno, kako god okreneš gadno, joj živote joj, koji ti je moj. Vruće pivo, ladna supa, kuj da živi od mangupa, leti toplo, zimi ladno, kako god okreneš kadno, joj živote joj, koji ti je moj. Ne može no da ti bitne krivo, što sve pare istroši na pivo. Kako bi mi nešto ladno na gušu zaleglo, otvori mi jedno pivo, a ono ušeglo. Trčim brzo u zadrugu, možda će mi zvade, a kad tamo nemu struju, pa pivo ne lade. Vruće pivo, ladna supa, kuj da živi od mangupa, leti toplo, zimi ladno, kako god okreneš gadno, joj živote joj, koji ti je moj. Vruće pivo, ladna supa, kuj da živi od mangupa, leti toplo, zimi ladno, kako god okreneš gadno, joj živote joj, koji ti je moj. Moj. Slavojka, morate odmah da prestanete sa pušenjem. Jo, nije mi imala tako loše stanje u zdravlju. Nije, ali već 3 puta ste mi progoreli kauč. Stvarno se izvinjam. Nego, Slavojka, hoćete li vi da ja vas hipnotišem?
Ili da porazgovaramo ovako kod... Ne mora da me hipnotišeš bre, šta ti je? Pa mene ako bide dosad, da ću zaspim sama. Da vidimo, da rešimo ovaj vaš problem. Ajte. Koliko Jelenko može puta... Da ide u klozet? Ne, mislim na seks. A? Koliko puta nedelji? Pa 4 puta mesečno. 4 puta mesečno. Da, ovo... Nedovoljno. Nedovoljno za njegovu konstituciju. Ha, možda, doktore, nedovoljno za njegovu konstituciju, ali ne može ni onda se s njegovim kapacitetem seksuališe više kad je naša opština mala. E, čužvak? Re. Aj, šta si pričao za Božu? Ma Božo fenomen. Pa, čekaj Božo, jaka faca. Šta je sad uradio? Kako priča, kako izgovara onomu... Iz usta izlaze oni kolutići od dima, sve ovako rade, evo. Pa dobro, to je normalno za pušača, jedno. Pa normalno za pušača, sine, ali Boža prestao puši pre 4 meseca. Ne puši ni za... A šta ne vidim za... Doktore Sinćo, je li došao domus? Šta je li došao? Gdje ste do sada? Otišao je pre pola minuta. Izvinite, doktore. Eto, Petkana, da niste toliko gnjavila sa čminkanjem, ne bismo zakasnili. A da vi mene niste požurivali, sad ne bismo morali toliko dugo da čekamo na sledeći. Čim vidim takvu lepotiću, meni se odmah prispava. Prema tome, dame i gospodo, odmah ja da legnem. Gde su mi cipele? Jel vidio neko moje cipele? Na nogama, cica. Ba ti hvala, Đole. Jer da mi to nisi rekao, ja bi kući išao bos onog. Komšija. Izvolite. Jeste vi pucali ove jabuke? Nisam, burazeru, pijem pametnija posla. Pa to znači da u ovim jabukama ima crva, vidi rupe kolike su. Moguće, moguće. Ama ništa nema gore nego kad nađeš crva u jabuki. Ima. Šta ima? Gore kad nađeš pola crva u jabuki. Šta to znači? A to znači da je neko odgrizavao jabuku pre tebe. A ja sam tako gledao. Doktor Sišo, šta vi znate o mrtvom moru? O mrtvom moru? Ne. Ne znam ništa. Nisam ni znao da je bolesno. Nisu lepi, ali su zato glupi. Muškarčine, pepi i cupi. Pa nemoj plašiti se. Samo glup muškarac hoće da se ženi. To se neće desiti ni tebi ni meni. Men, misli meni. Je dobro. To nije baš sam se nešto uplašio, pa ne mogu da znam kako treba. Ajmo dalje. Ajde. Žene vešto mame, na intimno rublje, na intimno rublje. Kažu da su nežnije, a od nas su grublje. Grub, mislim grublje. Dobro. To nije nešto, ajmo još. E, gruba im je duša, a pogledi mrski. Ali mi se ne damo i zato smo drski. Drski. Je dobro. Pa ne valja ni ovo. Ta-da-da-da. Dakle, Srbija se umiriti ne može. Dok se braća politički glože. Ljulja i Snajka. Svirca za gudalo firca. I nemoj da lažeš. Šikaniću bije po maliću. Uispre. Žena muža sokala gilju delje. To je obžde. Šta? Narodno veselje. Ljulja i Snajka. Srbija se umirit ne može. Dok se braća politički glože. Stric na petku se krva na senaju, baš je lepo u mom zavičaju. Motka tvrda, a čvoruga neka, najveća je naša briga za
čoveka. Tam, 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 drča, tam, drča, tam, drča. Ajde, strina, natoči nam vina. Ajde, dečka, sipa iz početka. Ujka ujnu za ključo u kujnu. U mamicu. Baba dedu dovodi u redu. Ako i treba. Nema bliže od roda svojega, svi ste vi moj do mojega. Juljaj, snajka! Srbija se umirit ne može, dok se braća politički lože. Stric na teku sve krva na snaju, baš je rep u mom zavičaju. Motka tvrda, čuga neka, najveća je naša briga, briga za čoveka. Srbija se umirit ne može, dok se braća politički glože. Stric na tetku sve krva na snaju, baš je lepo u mom zavičaju. Se umirit ne može. Baki? E, čopka. Što radiš to? Pa malo kevi sam navato drva za zimu. Svaka ti čast. Sad vidim da je tvoja fizička sprema baš na nivou. O, nije samo to sine, nego i... Mogu da ti kaže pogled. Strašno. Malo, sine, i čuka radi ovdje. Glava, nego? Da sam ja prisustuo na svim časovima u školi, sine. Znaš, dok li bi ja doguro? Pa verujem, verujem. Ko zna gde bi tebi kraj bio, ali zašto nisi prisustuovao tim časovima? Pa, malo sam kenjao, znaš, pa me izbacivali. Ja. Malo me izbacivali. Pa gde će im duš? Pa ja se isto pitam. Sad se vidi, sine, da su bili grešni. Evo, recimo, nastavnik Cepa. Predavo fizičko. Dođeo mi na čas, on ovako postroji u jednu vrstu frajere, nasoju, u drugu vrstu ribe. Otvori dnevnik i kaže, majde da ne prozivam, da vidimo koga nema. Ja se javim i kažem, nastavniče, pa svi ga imamo. Ja. Dobro je. Ovo je super mesto za malo pitalica. Pepi, imam jednu pitalicu za vas. Šta je to Superman? Superman? Da. Pa to je radnik koji radi na benzinskoj pumpi. Supi, šta je to drolja? Drolja? Da. Drolja, to je doktor Olja, moja komšinica. Tačno. Pepi, pitanje za vas. Šta je to bambus? Bambus? Da. Bambus, to je sudar autobusa. I pitanje za vas, Supi, šta je to čovek? Čovek? Pa čovek. Čovek je majmun koji se javio za reč na sat. Tačno, Pepi. Doktore, ajde se malo zabavimo. Da odigramo jednu društvenu igru. Hajde. Aj, pitaj me, da li sam ja zec? Da li si ti zec? Jesam. Aj, sad me pitaj, da li sam ja krokodil? Da li si ti krokodil? Doktore, bre, mnogo ste glupi. Pa se ti malo pre rekao da sam zec? Može. Ćao! Kako manevrišiš? Manevrišiš fenomenalno! Ali to nije razlog da ne nastavimo sa našim današnjim kvizom. Pepi, molim vas, recite nam, šta je to kuršum? Šta je to kuršum, Pepi? Kuršum? Da. Pa to je mala nužna, mala nužna! Cupi, šta znači demolirati? Demolirati? Da. Pa to znači svirati u demol. Da! Pepi, pitanje za vas je šta znači ustoličiti se? Ustoličiti se? Jeste! Pa to znači imati dobru stolicu. Redu, ali dobro, s pomoć Cupi je dobro. Cupi, šta su to starosedeoci? Starosedeoci? Da.
Mlađi starosedeoci su oni koji odu na prvu autobusku stanicu da bi našli redovno mesto za sedanje, a stariji starosedeoci oni koji idu na zadnju autobusku ili trolejbusku ili tramvajsku stanicu da bi tamo našli svoje staro mesto. Lepotice? Da? Notirajte mi sve ptice koje do pola četiri prelete reku. A ako se neka udavi? Nju notirajte pod minus. Nesta je pretekla neka. Zamajavate se, jel, Jablane? Zamajavate. Slušajte, Jablane, meni je dosta tog vašeg odugovlačenja, razumete? Ne budete li zakazali venčanje, Jablane? Ja vam svečano obećavam da ću se baciti tamo pod onaj voz. Vidite onaj voz? Vidim. Pekana, pa nemojte da preterujete sa tako krupne reči. Ne, ima lepo da odem, da legnem na šine, sačekam onaj brzi voz u 17 časova, pa neka me pretesteriše, Jablane, neka. Pama, mora da ste staložena, sačekajte. Petkana, pa to je ipak važna odluka. Tetka Petkana, u svakom slučaju, ako ne stignete na taj u pet, imate onaj ekspresni u pola sedam. Baki, šta radiš ti ovde u knjiže? E, sine, malo pomažem mom ortaku, otišao po birše da kupi, pa moja malo čuvam radnju. A da te pitam, jel ti pomoglo ono uverenje što sam ti dao? A ono zdravstveno uverenje? Jest. Pa, sine, pazi, uverenje ko uverenje mi pomoglo, mislim, ali ja sam se u Kenji. Izbrukao sam se Boži i Kevin na oči, ne sam da izađem. Kako? Pa, znaš da mi to uverenje trebalo za onaj kurs, to mi Boža sredio preko ortaka. Da. Onaj, za carinski kurs, onaj. Da, znam, i šta je bilo? Pa, carinski instruktor svi nas postrojao nas koji smo došli tu oko stola i kaže, momci, za vas buduće carinike najvažnije je da imate dobar njuh, da ste laki na prstima i da imate jaku čuku, mislim da ste sa inteligencijom okej. Okay. Kaže, ti mladiću, rekao ja, Baki, kaže, ajde, kaže mi, šta je u ovom džakčetu? I ovako izneseno džakče. Ja, sine, njušim ono džakče, njuškam ga, pipam ga, vratim i kažem, pazi kad ne znam, nemam pojma. Kaže, mladiću, iz njuha i iz pipanja si, kaže, nula. A što se, kaže, bre, brukaš iz inteligencije? Pa što, kaže, nisi pogledao etiketu na džakčetu, lepo ti piše da je unutra kilo eksera solovnjaka. Mogu ti da pročitam kog čovjek to ne se brukašao. A sada? Premijerna prošlost. Premijerna prošlost. Dobro je. Hvala. Dakle, dragi slušalci, naš današnji prvi gost je pisac i književnik izvornih narodnih pesama, stručni saradnik Instituta za ukrasno bilje i pečurke, individualni proizvođač domina te vlasnik samostalne ugostiteljske radnje Duplo Golo, drug Slavuj. Slavuj... Slavuj Petronijević. Slavuj Petronijević, druže Petronijeviću, izvoli. Hvala. Ja bih prvo da pozdravim slušalce vaše poznate radiostanice i da se zahvali što ste me pozvali ovde u vašem studiju. Ja kao poznati, priznati stručnjak i vrlo skroman čovek, mislim muzički, osvrnio bi se na ovaj naš muzički trenutak da vidimo gde smo sa muzikom. Naša, recimo, zabavna muzika, znate, me napravila je prodor u svet, e sad, treba i novo komponovana muzika to isto da uradi, a kako? Razumete? Kako? Razumem. Tako, lepo, treba pripremiti neke nove izraze, neku modernizaciju tekstova naših novokomponovanih pesama i ja bih imao neke predloge, jel, tako da to uradimo, recimo da ide pesma Jutros mi se traktor pokvario. To je, razumete, pesma, tehnički pokvarena pesma koja govori o tome kako se meni jutros traktor pokvario, jel? Pa onda bacam đubre na komšijsku njivu. Znači, to je pesma koja govori, razumete, čujete me, jel? Govori o dobrosusedskim odnosima, jel, kako pomaže komšija komšiji, jel te? Pa onda recimo, aj, sedam dana čekam geometra. Pesma koja govori o večitoj nekoj čežnji, jel te? Pa onda spavaj majko u kožnu fotelju, razumete? To je pesma idilična. Govori o ljubavi, finoj ljubavi sina prema majci, jel? Eto, pa onda recimo cepam drva pored sportske hale. To je
sportsko-rekreativna pesma, pa onda čovek mator s motokultivator. Mislim, govori o odlasku mladih sa sela i tako, jel, mislim, fina jedna pesma, pa onda recimo danas mi se draga registruje. To vam je ovako jedna tužna ljubavna pesma, mislim, jel? Pa onda, recimo, asfalt stiže mome selu bliže. To je progresivna pesma. Je li ovaj ili onaj? Onaj, onaj. Onaj, dobro. Pa onda, recimo, neću danas da idem na plažu, moram s dragim da spremam silažu. To je pesma koja govori o odricanju od odmora da bi se primenile agrotehničke mere. Razumete? Razumemo, razumemo, i za kraj predlažemo, druže Slavuje, izvolite, kažite mi nešto, sa šta mi može da probijemo našu pesmu, a to bi da ovako vaše originalno. Moja je li originalna? Evo jedne moje, dakle, za kraj i rastanak sa vama, dragi slušalci, jedne moje originalne pesme koje ide ovako. Mali mrav u nedrima nesto, na livadi zeleni se trava, joj, kad bih hteo da menjamo mesto, tiha noć je, moje zlato spava i zato ne klepeći na nulama. Hvala, druže Slavuje, mi nastavljamo naš današnji program. Dakle, EPP! Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Krskoviću, krećemo sa testom inteligencije. Nisam ti ja Krčković, nego Prcković. Dobro, Prcković. Ne. Recite mi jednu rečenicu gde ima reč šećer. Pa evo, moja baba pije čaj. Kakav čaj? A vruć čaj, onako turski. A dobro, a gde je tu šećer? Pa u čaju unutra. Izvinite, prijatelju, stavili ste šešir naopako. Čuti, bre, otkud ti znaš u kom ja pravcu idem? Proba orkestra kućnog saveta se odlaže. Ma šta odlaže, bre? Otkazujem to definitivno, ne mogu se trpiti više s vama. Pa čekajte, komši Raću, kako to misli? Neću više da budem dirigent orkestra kućnog saveta. Pa gotovo. Ne možete tako, ne možete. Kako mi da nastupimo za proslavu za 8. mart, kako nepripremljeni, neuvežbani naš orkestar? Ako se ne bude navežbavao, pa mi uopšte nećemo navežbati. Pa neće se navežbati i nećete, neću da radim, bre, više s vama. Pa ne mogu da izdržim, bre, polo mi sve živce na vama. Aj što ne svirate iste note. Aj što ne svirate svi u isto vreme. Al bre, vi svi svirate svako svoju pesmu. Marš, bre, da! Zorka, nije u redu da vi pričate okolo da sam ja budaletina i da nemam pojma s medicinom. Sića se, ne, mi si stvarno izvinio, ali ja nisam znala da to treba da ostane u tajnosti, mislim. Ne viđam Puzu, jel tačno da je on otišao u taksist? Pa Sire, da si ti meni živi zdrav, Puza radi već 4 mjeseca taksira. Pravi taksist. A punje što se ovaj, on samo provaljuje. Svako prepodne dođe na kaficu kod Boži kod mene i rastura prič. Šta mu se desilo pre 3 večer? Nije ti pađi. Kaže, Puza, navato sam, kaže, jednu mrak ribu. Kaže, koji s filmom. I krenemo, ja pitam, dok li ćeš? Kaže, ona, dok loćeš, može i do kraja. Sine, Puza krene put Lipovičke šume. Kako su izašli iz kola, Puza odmah krene se otkopčava, a riba kaže, majstore, pazi da se razumemo, ja sam profi riba. To zadovoljstvo će te košta 50 marona. Puza galantan izvadi od 50 marona. I kaže, nema problema, odu tamo u Šiprag i kresne. Ladno, mislim, ako kresne, mislim, ni 5 ni 6. I poslije tog zadovoljstva koje je trajalo 2-3 minuta, Puza zapali cigaru i krene onako nonšalantno da se šećka kroz šumu, a riba zapalila ovako, zaždjela direktno u kola ušli. Sina otvorila vrata, čeka ga, gleda u čuku i kaže, ej, ortak, jebote, pa meni vreme prolazi, ja sam profi riba, ja moram da radim. A Puza nonšalantno kaže, pa čekaj, mislim, sine, ja sam profi taksista, jel? I sad kaže, dobro, računamo situaciju. Dakle, imali smo vožnje do Lipovičke šume, plus noćna tarifa, plus čekanje, 70 marona. Izađi, i noćna tarifa. Aj sad nešto veselo.
Može bolem ja, boleš ti. Može, ajde. Umijem ja, boluješ ti, bolujemo. Đole, molim te, da mi učiniš uslugu, bit ću ti zahvalan večno. Samo 5 dana da mi pričuvaš papagaja sa vidom, idem na izlet preko sindikata. Pa ti znaš da bi sve učinio za tebe, ali gde je papagaja? Što bre? Pa ima mačora, čoveč. Mačora ima. A on voli ove ptice da, sa perjem. Ništa, hvala ti. Hvala ti ko da si mi učinio. Nema problema. Šta si nam? Šta bilo? 5 dana samo. Znači manje od 6, malo više od 4. Da mi pričuvaš papagaja, kukuvim te. Gde baš papagaja, sine? Ej, da si rekao mačora, kucova, hrčka, misli, sve bi došlo u obzir. Al papagaj nikako. Što bre? Pa sine, alergična sam na perije, hoću se ugušim, doktor izričito zabranio da spavam na papagajima. Mislim, na periju, hoću ti kažem. Izvini. Šano. Slušaj. Jel voliš ti papagaje? Čiga Gojko, jedem šta hoćete. Samo doneste brzo bre krču mi creva ovde, više niko ništa ne poslužuje. Gospriki mi udari u glavu. Uđite! Zvote! Kio! Slavoj, šta? Šta je silo? Kio! Pitajte ljudi, trgini! Sedite, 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 Jo, ljudi, ovo nisam nikad vidio. Šta pijete nešto? Jo, neka, ima nešto žestoko. Nema. Čekaj. Pa vama pritisak otišao na 200. Kako znaš, bre? Pa odokativno ovako. Jo, skočio mimo. Šta je bilo, Slavo? Bila sam kod Dragane u dvorište. I? Od jedanet, ne znam odakle od ozgo, pala neka devojka sva u lanci. Molim? Čoliko sam se potresla, pogledam, ispala mi stakla na očare, to ti... Kako mene, evo, ne, nima... Šta mi? Sam se potresla. Ne, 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 kaficu, ono sve što redno, neko prolepšano se vreme, neko malo da proslavimo ošlo proleće. Jao, iz vedra nema devojka doletela u lanci neki, ono se sve se kinu u hlupka, pa direktno na stočić, one. O, bolu, da svesna, bre. On polu svesna, tu odmah skočio da gani muž, kaže, jao, devojko, koja si ti, bre, šta ćeš to, kaže, si kindapovana kad si u lanci, ono kaže, ne sećam se, jao. Dragana uzela tamo, dala ladnu vodu, pa kaže, bre, kako si, bre, tu dakle, bre, si pala, bre, se sećaš nešto? Da. Ona kaže, poslednje što se sećam, to je da sam bila, na ringišpilu sam se, kaže, vozala na avale. To je poslednje što se sećam. Jo, dete, ti mama tu? Samo seko da proverim. Ajde. Bolje mi, mogu ove kukice malo dozvati. Ba ja te kukice ne mogu. Ne mogu mene, onda kad zapadne u štrijelo, poslije ne mogu. Ja, bambone što su šarene. Baš, hoću da ponesem jednu za Jelenka. Mama je rekla da vam kažem da nije kod kuće. Jel? Onda krekni mame da ja nisam ni dolazila. Nije to moram da budem moju, ili se da pozvanjamo devojke.